vi me nervirate, svi me nervira, sve me nervira danas. Ja sam danas nervozan. Čestitamo. Bravo. I to me nervira što mi čestitaju. Koliko ne pušiš već? Dva sata. Dva dana. Od juče ujutru. Od juče ujutru? Da, to je dan i... Bravo, nema niko da rimo. Bravo, bravo, da. Svaka čast. Tako da sve me nervira. Mi si stvarno nervozan sad kad si ostavio cigare? Jesam. Jesam stvarno, nakon što je super, kao ne, to je stereotip, kao da si nervozan kada ostaviš cigarete, ma neće biti tako. I ja kao sve smijem si, imamo samo neka glupost. Da, da, ali ja ne mislim da je toliko drama i nisi baš toliko nervozan. Realno te zanoktice ti ne trebaju, sve to što si iščupao. Bit... Nije ti ničemu ni služilo. Možeš i bez njih. Poša, jesi ti nešto raspoložena, nervozna, kakva si? Raspoložena jesam, s polja se smijem, ali u glavi onako 3-4 osobe sam upucala od jutros. Lepo, da. Lepo, da. Kada bi misli mogli da ubiju, ovaj Poša bi danas bila u Hagu. Bili bi ubiveni, da. E, ali nevjerovatno je, nešto se stvarno ovaj, bavio nekim istraživanjem, izvini, insider, nismo te prepoznali. Ovaj, kažu da sad na proleće, kad bi stvarno trebalo po defaultu da smo svi nekako raspoloženi i tako dalje, piči nas između ostalih i neka nervoza. Da, prolećna depresija. Kao misliš da je to? Pa ja tako nemam drugo objašnjenje, ili PMS ili prolećna depresija, da. Sve na slovo to je onako prilično da, pa, loše. Da, pa. Ja ne mislim da, ja ne da, pa kao loše stvari. Polinska alergija. Da. Ja recimo nisam osetio da imam problem sa PMS-om, tako da ove biće da je ovo pa, drugo. Pa dobro, ti si još mlad. Da, kako ne. E, ali ljudi, da li je vas pičala mala nervoza? Evo da, nekako ta očekivanja koja je rekla Poša, pa kao ćemo sve bude lepo. I onda brate kreneš ujutro na posao, upadneš u takav haos na autoputu ili recimo ako si u prevozu iznervirate što ljudi oko tebe su nepodnošljivi, odeš na posao, sve te nervira, vratiš se kući, nerviraju ti ovi tvoji najmiliji, jel tako? Tako je, otvoriš bankovni račun, nerviraš se. Ali čak da. I prije toga, ne ustaneš na vreme, recimo ja ustajem u 5 i jutro sam se u 11 baš iznenadila što je 5, da. Baš onako, da. Tako a čak da. Ima, da, sviđa mi se i to, čak i pre ovoga svega što sam ja pobrao, meni se desilo jutros, ljudi, pritom ceo dan mi je nešto baš ono odvratan. Kako sam znao da će biti? Pa tako što sam ustao, spreman sam za posao, žurim ovo, ono, naravno večito kasnim provalim da nisam očistio uši. Znači, okupao sam se jutros, oprao sam ih, ali osjećam da mi izlazi voda, znači nisam prošao što pićima i brzo onako obučem, vraćam se u kupatilo i stanem dole na mokri peškir sa sve čarapom. A, da. Što znači, vraći se u sobu, skide čarape, traži druge čarape, da nađem druge cele čarape. Onda vidi da nije ni nokte iseko, poseci nokte. Tako pa mislim... je, tako je. Da vidim uši, jesi na kraju. A na kraju to zaboravio. Da, sve ok, sve ok. Prelepo, da. Šta vas sve ljudi inače tokom dana može da iznervira? Da li je to kad krene tog što smo rekli da se spremate za posao, odete na posao, kod kuće, s prijateljima? Pa evo mene od jutra na primjer nervira neka sitnica, kao hoću neki lep doručak, uzmem jogurt. Dara. I znate sad kad imate onaj jogurt onako kao u flašici, da? I skinete čep, a onda stave onaj neki krug plastični koji moraš da vučeš. Jo, majko, moja mila! I da ono krečiš stan, razumeš posle toga, mislim čemu ono? Ja mislim ono? Da ne postoji opcija, uopšte nije čak ni teorijski moguće to što je opisala Poša, ta plastika koja mora se skine. Ne, to ne može se skinati da se nis poli. To je u čaši isto. I u čaši ima taj neki moment da baš moraš da paziš. Dobro, od čaše to očekuješ. Što ste mi stavili poklopac ako ćete još da me mučite? Najbolje još i šifru neku i da rešim lozinku i onda da mogu da... Jedno skeniranje rožnja. Ali kao, od čaše to očekuješ. Da, čaše ima čaše. Čaše će te pljuni pa će te pljuni. To već svi znamo. A zar i ti čepe? Jeste. Ljudi, šta vas sve može da iznervira? Ajde, pišite nam, javljajte nam, zovite nas, tu smo. Ajde da pokrenemo tu temu malo o tome, da pričamo sve do 6. Dakle, telefon i linije su otvorene. 011-308-7646 ili isti broj samo na Viber 069-308-7646. Tako je. Šta vas nervira? Ono što će da vas smiri jeste recimo antidepresiv, zato i zovemo antidepresiv, da. Je li tako? Ali i fantastična muzika koju puštamo. Ćemo krenemo danas sa Natašom. Da. Samo za Enesa. Samo za mene, Nataša. Ja sam inače Natašofil. Natašofil veliki, da. Tako je, to je poremeći, slažem se na kom nivou sam ja Natašofil, ali dobro, nadam se da volite ovu njenu novu stvar, zove se Tajne. Lepa je. Dobre. Vi ne morate se predstavite, samo recite šta vas nervira. Tako je, zovite. 011
3087 646 Kao iz horror filmu, uopšte mi je bilo lepo. Dobrodošli, počeo je antidepresiv. Pa, kad su već kod Natašine tajne, možda bi trebali da otkrijemo Natašinu tajnu, jednu veliku. Zove se Enis. Da smo Nataša i ja stvarno bili, bili u vezi i ne znam zašto se, prvo zašto ona toga stidi, drugo zašto krije. Zašto se ne sjeća. Zašto uopšte ne zna da smo bili u vezi i to je veliko pitanje. Ja sam naslutio, zato sam znao da ste bili, sad bilo mi to sumljivo da ste hvališ mnogo, ima pa ne javljaš. Nema drugog objašnjenja. Da, kako ne bi znala, tako kako je, si ti manijače, kad znaš ono. Tako je. E, okej, da se mi vratimo u ovoj nervozi. Evo šta nas trenutno nervira, to što nam je crko telefon, pa ako može ovaj kolega Dule da nam se priključi, da nam sredi ovaj problem, do tada ćemo mi da pričamo. Evo ja sam ispričao šta se meni desilo jutros, kako mi je počeo dan. A možemo o telefonima? Šta vas nervira kod telefona? Mene nervira što ti njega prekidaš. Da, nema veze, samo prekidaš. Ništa, samo ti nastavi, samo nastavi. Aj, izvini što pričam dok me prekidaš. Nikakav problem. Šta za telefone? Pa ne, recimo kad mi pošalju poruku kao do isključenja vašeg broja, ima još 5 dana. I tačno mi nikad ne leže na prvi. Znači, to je neverovatno. Nego uvijek 5 dana pred to i onda moram svaki mjesec da produžavam 5 dana da mi ne isključuje, nemam platu posle 15. mjeseca. To mi iritira, kao što ne dođeš prvog, recimo. Ja isto imam problem, ne sa telefonom, nego sa bankom, koliko su dosadni do te mere da me nerviraju. Non stop me zovu, gospodine, niste 6 meseci platili kredit, gospodine, niste 7 meseci platili. Ovo je zadnja opomena, a posle opet zovu. Pa mislim, ako je zadnja, mislim bi čovjek neće više se javljaju. Jeste, pa rekli ste da ćete platiti, pa rekao sam, ali nisam rekao kad. Da. Tako je, izvini, molim. Ne, super je ovo što je posle rekla, ovo mi je zadnja opomena, super, znači neće više da... Evo, konačno smo se složili. Da. Ok, sad šalim na stranu. Šta sve može da vas iznervira to? Naprimjer, recimo u emotivnom odnosu. Evo, ja mislim da ću ja danas da forsiram to. Dobro. Nije bitno zašto mene sad to najviše nervira. Ne pitajte, recimo, kako je došlo do teme. Pa evo, ti imaš verenicu. Ti si, malo podigao nivo vašeg odnosa. Yes. I ti kao papučar, znam da nećeš ništa da kažeš, ali smeš da priznaš šta te nervira. Pazi, Ivana, tvoja predivna devojka, to samo svi, ali mora da te nešto nervira. Pa naravno, svi muškarci su predivni i sve devojke su predivne dok ne počne da živi sa nekim. To je tačno. Tim nekim nije baš predivan. Jeste. Tom nekom. I pa mene nervira kada se pravi drama oko gluposti. Možda je to muški mozak, ali ja mislim da sve može se reći onako opušteno varijantom sve. I čim krene tenzija, kao što nisi ovo uradio, odmah hoću da puknem i odmah bi se svađao i odmah bi sve rasturio. Jel imate te probleme? A viš da je do tebe. Uvijek je do mene, to me nervira isto, usto me to nervira. Ti hoćeš da se svađaš da pukne, ona je samo bila tenzična, minimalna. Ništa strašno, Bože, da. Svašta. Jeste. Tako da je do mene uvijek, evo, pošla solidarno ženska. Jel imate te momente da je ona ljuta na tebe što si ti ne ljutio na nju? Tako je, uvijek, ali to me recimo strašno vrk. Iritira. Juče sam imao tu scenu. Vrh, pošto ti si sveža u odnosu, vi još jedete onaj med na vrhu tegle, tako da kapiram da još nemate tih problema. Nemamo, ali mi se sviđaju oni momenti, kao baš jedna devojka opisala na Twitteru, kad se posvađaš sa dečkom i onda on kao u toj neprijatnoj tišini kao, mogu da gledam bar televizor, možeš, ali nemoj da ga pališ. Tako. Znači, mi smo vrlo, vrlo onako... Kompromis se uvijek nađe. Da, možeš da gledaš televizor. Samo nemoj da ga pališ. Dobro, da. E, a recimo na poslu, ne ovdje kod nas u firmi, ovdje je sve fantastično. Upa, nema toliko vremena, da. Ali recimo, li imate to da vas nerviraju neki kolege, recimo poslodavac, jel sme to neko da nam ispriča? To je bilo lepo ako nam Dule uskoro popravi telefon. To je Stefan. A Stefan je tu, izvini. 011-30. Sada treba da ga izvadiš i da ubaciš, Štefane. A nije to radio nikad, verovatno nikad nije ubacio i vadio. Da, eto, slušali ste, je li to Stefan koji radio do malo pre, ja ne vidim. Jeste. Da, Stefan je do malo pre radio kao vojitelj, sad tu gura i vadi. Da li će neko smeti da ispriča to, ono kao, nervira me šef zato što? Naravno će smeti. Misliš? Zato što nema plat, isto jedna dobra fora kao, šefe, izvinite, nismo primili platu 6 mjeseci, izvinjenje prihvaćamo. Da.
Okej, okay, e, Stefane, si popravio? Da. Jesi, hvala. 011-3087-646. Ajde sad da provamo da vas čujemo, da vidimo šta vas to nervira. Što vas je poslednje onako baš izvelo iz takta? Ali ja najviše volim ove te besmislene stvari oko koje se svađamo s ljudima. Da, jedna od tih stvari koje će se mnogi pronaći, evo, ja lično nervira me kada neko kasni. Jer ti ljudi su uvek u fazonu, pa evo me tu sam. Znaš, kao, za minut sam tu, šta ti? Onda 25 minuta kasnije dođi i kao, a čoveče, kao nisam mogao ranije. Nemoj sad da mi dišeš i da trčiš. Jeste, znači, jeste, bukvalno kad si do sad puzio, nastavi da puziš. Nastavi da puziš, ostavi mi na miru. E, dobro, definitivno nešto ne možemo da rešimo, ovaj, problem s telefonima, i sad ćemo da kontaktiramo sa malo linijama, više instancu. Sa linijama zvaćemo Acu Lukasa, da. Ovaj. Neko nam je povukao sve linije. Da, ajde, imamo dve linije da povučene. Ajde, dajte malo. Ok, ajde idemo, sređujemo telefone i da nastavljamo da radimo ono što najviše volimo antidepresivo, to je da slušamo retro hitove. Da. Proradile su. Maša. E, pa sad je proradio, ali sad smo krenuli s muzikom. Evo, odmah posle gaća. Da, ajde prvo da skinemo i ove gaće, ove iz dnevnog reda. Pa da se zezamo. Tap 011 u originalnom sastavu. Da, baš su bili cool tapovci. Yes. I ono što najviše volimo, doli bi prala naše gaće, mače. Ajmo, gaće, svi gore. Ko uče neke onako uspomene na pre, jel da? I gaće. I gaće, da. Kada sam ja nekada nosio gaće, sećam se. Pa kao, što najgore, ne šalim se. Okej, okay, 011-3087-646 radi. Rekli smo da pričamo sa vama o tome šta vas sve nervira. Ajmo da čujemo, ko otvara ovaj antidepresiv, kao što rekoh, 3087-646. Halo, ko je sa nama? Kraljevi, Mare, posle 100 godina. Gde si, Mare? Baš smo pričali, nema Mare. Čoveče, baš se mislimo da... Posla nema, vidi, verna poslu ostala. Nema, nema šta. Ako, kaži mi šta ti imaš da nam kažeš na temu toga šta te nervira. Pucaj. Čekaj, moram malo smanjim radi, pošto sam u kombiju. Šta me nervira? Da. Pa iskreno nervira me prvenstveno kod moje žene što je... Briga me sad da ovo sluša, ali verovatno spava, tako da ne slušam. Dobro. Nervira me što je jako spora. Dobro. Usporen, kao usporen snimak od prilike. Dobro. I onda, evo, izvini, sad... a ti baš zvučiš inače brzo, samo da znaš, dobro? Šta radim? Zvučiš baš brzo, nije da ti branim ženu, brate, nisi ja ni ti nešto. Ja sam brzo u životu i nikad u životu nisam zakasnija, a da ti respekt. Ne kažem njeno kašnjenje. Respekt, okej. Okay. I ovaj... I onda, evo samo da se zakopčam i onda tako, na primjer, znači... A je li iz Novog Sada? Pa to sve vreme gledamo. Da. Pa znaš ti kako kaže ona fora? Dok prosječan Novosađanin izgovori, ja ne verujem, prosječni Nišli je ispričao sve što se desilo od bombardovanja pa do danas. Da. Tako da si mogao malo južnije ti. Da. E, to znam, ovaj... Ali ne stvarno, znači to me kod nje jako izluđuje, mislim onda na poslu, ajde ono, radim, znam šta mi je posao i ono poslodavac mi kaže šta da uradim i to je to, to i uradim i... Klasika, tako je kod kući isto žena kaže me, šta da uradiš. Ali ona me ubija, evo sad ću, evo samo da ovo uradim. E, ali izvini, moram da te prekinu, nevjerovatno, ovo je uglavnom ono na što se žene žale kad su muškarci u pitanju, da. Kod vas se to malo obrnulo. Buraz, ja sam radio 10 godina u tepih servisu, gde sam radio kancelarije gde žene rade. Ti ne možeš da vereš kako je, pošto nemoj se ljutiša ću reći. Ajde, ti ne možda vereš kako je skrnavo gde žene rade, gde muškarci rade kulturno, ono sve čisto, ali bez šale. Jeste, što ja da se ljutim, ja prva kukam na to, ono, kad uđem u ženski WC, a kad uđem u muški. Ja kad uđem u ženski isto odušavim se. E, ali Bože, moraš priznati da ti uvek bolje kad uđeš kod nas u muški WC. Ali jeste, žene su nekad toliko neuredne. Meni je bolje u ženski. Mislim, bez ikakve ljutnje, ali je stvarno. Jesu, da. Onda onakad mi kaže, još plus, pazi, imamo malo dete. Kad uzme da je preslači, majko moja. Već dete promeni veličinu dete. Dete se ponovo uneredilo. Hvala ti mnogo što se javio. Eto da čujemo jako priču iz muškog ugla, zašto da ne. 011-3087-646. Ajde samo da vidimo šta kaže Viber. Ajmo ovako. Savkovićka kaže, s obzirom na to da imam troje dece, plus jedno dete koje sam usvojila od svekrve, kod mene ne može
može da bude da nema nervoze, ali ono što me najviše nervira jeste kad suprug priča dok ja pijem prvu jutarnju kafu. A, jest. Da, ja ne znam zašto Skupština Srbije, a izviše prođe ovog izbora, da lepo formiraju Skupštinu, da se uvede zakon da kad se pije prva jutarnja kafa, da je to krivično delo da neko priča tebi pored glave. Da možeš da ga ubiješ. Da. Olakšavajuća okolnost. I kad stigneš na posao onako prerano ujutru, nema euforije, znači jeste, nemoj mi sa euforijom u pet ujutru. Tačno. Ne odgovaram. Tačno. Kaže Ivan, jedan kaže, nervira me 35-ica, autobus. Dobro. I što mi se desi da zaboravim da operem zube i onda mi bazdi iz usta. Pozdrav za vas iz Vrnjačke Banje. Jedan prelepo. Ivan. Jedan lepo, onako motivišuća poruka. Da, koja jako ovaj, lepo. Da. Kako mu se desi da zaboravim da operem zube? To čak i meni se ne daš. Pa možda žuri na 35-icu. Moguće, kao što se meni desi da zaboravim da obučem gaće ujutru. Šta da radim? Desi se, pogreši čovek. Kaže Stefan, jedan zamisli autoput 130 na sat, a onda kamion sa 92 obilazi ovog što vozi 90, pa ti onda da, na kočnicu. Da li nešto nervira više od toga? Kad kamionđi obilazi jedno drugo i onda zauzmu obe trake, vrat. Da, ono živi zid. Jeste. Ok, ajmo na kratke reklame. Ajde. I kad se budemo vratili, nastavit ćemo pričamo, ali ne samo ovome. Imamo svašta nešto još za vas. Da, imamo i kviz, imamo još neke nagrade koje nemamo uobičajeno u našoj emisiji, tako da bit će ovo lepo druženje ovog petka. Ćemo da kažemo, će pasiti neke majice, a? Pašće majice i njihovu. Pašće, malo pre smo skidali gaće, sad ćemo majice. Idemo na reklame, vraćamo se brzo. Ja sam, ljudi, siguran da vi ovu pesmu niste čuli toliko dugo, da i Ela B, čija je ova pesma, da sad sluša radio i kaže, još što mi je poznata ova pesma, što ovo beše? Ko ovo peva? Ela B i Kamikaza, ovo je hit, to 90-ih, je li tako bilo? Da, tako jeste, nešto, da. Ili 2000-ih, možda čak. Nemam pojma. U svakom slučaju, ajmo dalje. Ova informacija koja vam zapravo ne treba uopšte, ali nije jedina. Mi imamo tako neke potpuno beskorisne mudrosti koje želimo da podelimo sa vama, koje ne možete nikada da iskoristite, ali što malo da ne proćaskamo o tome. E pa, ako je korisno, ajmo onda. Antidepresiv. Antidepresivne mudrosti. I manje više smo sada i objasnili šta su antidepresivne mudrosti, jel tako? Ono što nismo samo rekli, da i pop, i pap, i poša, i kad hoću kažem poša i pap, da. Ovaj, poša i pap, ja imamo po jednu mudrost. Ko će da krene? Evo ja ću. Ajmo, pape. Ja kao pravi džentlmen. Da pustim sebe da krenu. Kaže, koliko god da si pametan, dobro, kad ti je loša baterija u daljinskom, pritiskaš one dugmiće 3 puta jače nego normalno. Koliko god da imaš i IQ 250, jednostavno ne možeš da prihvatiš da nema baterije, nego stiskaš kao možda će jače da upadne. Jeste, kao proradit će. Ima još jedna stvar, jeste provali da koliko smo svi nenormalni, kad dođeš, ne znam, evo kod nas u zgradi ovde gde je radio, da ulazite u zgradu i dolazite do lifta i vidite da je neko već pozvao lift, ali vi morate pritisnuti. Obavezno. Da, više puta. Zašto? Kao brže će da dođe lift? Brže će stigati ako ga pritisnem 200 puta. Jer lift brže radi kad mu ulivaš pritisak. Yes. Da. Ej, dovolj na spratu iznad me zvao samo 2 puta, ova dole yes. 200 puta. Ovo ja ću prvo po nju, da. Veze s mozgom nema. Poša, tvoja mudrost. Meni se dopala ova rečenica. Pekare koje stavljaju dovoljno mesa u burek i džema u kiflu treba proglasiti institucijama od posebnog značaja. Ja se slažem i njima treba dati nacionalnu penziju. Da, bukvalno, kad mi kaže croissant sa čokoladom, a ja jurim čokoladu unutra. Pa čekaj bre, jel ovo kao da pronađem blago, jel ovo neka igra, ja ne znam da učestvujem. Tačno, a ja mislim da ljudi koji stvarno stavljaju toliko krema, ono da ti si suri onako u ustima. Te ljude treba osloboditi poreza. Majke mi minimum. Da, i svaka vam čast i hvala, vi ste naši heroji. Hvala što postojite. Njojzi hvala. Tako je. E, i ostala još jedna moja mudrost. Jesam nešto razmišljao, koje su to stvari, recimo, koje se izgovaraju samo u Srbiji? Dobro. Znaš, i onda sad došao sam do jednog rezultata, iskapirao da samo u Srbiji postoji fora da kad nekoga pitaš šta radiš, on odgovori ništa, na poslu sam. Da, ništa. Evo na poslu, ništa. Ali ti si kao, šta radiš, ništa, evo me na poslu. Kao. I niko se tu ne iznenadi, jer ne. Prosto da kao. Očekivano kao. Znaš kao, ne radim ništa, na poslu sam. Ovaj, okej, okay, ako i vi ne radite ništa dok ste na poslu, slušajte Antidepresiv, mi smo to sve do 6. Okej, okay, Funky G. I malo vas vraćamo ovaj, u to neko vrijeme, budimo vam neke emocije kad smo nekako bili
mladi i lepi, sad smo samo i... Da, da što se mene tiče, ovaj, tako da. A šta te nerviralo tih 90-ih? Bile su dobre te 90-te, a šta te nerviralo 2000-te, 90-te tu? Pa šta znam, mene zapravo tad mi ništa nije nerviralo. Znaš šta, ja sam 83. godište, tako da sam u to vrijeme baš onako bio u fulu. Znaš, čak i ta neka ono nemaština koja je bila, nam je bilo ono kao deca, ono, igramo se, šta nas briga. Znaš. Ništa, nema nervoze, a sad se sve nešto nerviramo, yes. Sad na sve nervira. Jeste, da, bukvalno mene, evo, stiže mnogo poruka i na Viber 069-3087-646 i mnogo nam je i žena i muškaraca interesantno poslalo to da, recimo, ja moju devojku, moju ženu, dečka, muža, nije bitno, volim najviše na svetu, ali nekad me stvarno nervira zato što diše. Da. Ali, uvijek ima to ali. Jest, jest. Jel imate to ono kao, znaš, ja te volim ono najviše na svetu, ali trenutno me nervira što postojiš pored mene. Možeš da ne dišeš na nos. Jest, tako, tako je, da. Ovo, ako možeš da nekako ne dišeš uopšte, to bi bilo fenomenalno. Evo, na primjer, vi sada. Ove, 011-3087-646, da čujemo vas. Šta vas sve to može da iznervira u toku dana, uveče, nije bitno. Znaš šta me nervira? Pored onog uobičajenog što odeš u poštu, pa uvek radi samo jedan šalter, u tako pošti, je. U marketima i tako dalje. Nervira me i to čekanje u redu, jer kao živela sam za taj period korone, jedina lepa stvar mi je bila ta distanca. Da, da. Ovako ljudi kao bukvalno nije bravo. Bajaga i vozić, ne moramo tako se je. Pipati, ne tako morate je. Mi disati za vratom, tako ono, čekajte, rediš, posebno kad stane ono neko iza mene, onda bukvalno, znaš, kao smara se u redu i onda ostavim na svom vratu. Jo, juža! Bekim, ja sam sam iznervirao dok ti to pričaš, brate. I stvar koju bi stvarno trebalo da ostavimo ovo od ove cele izolacije odvratno od korone koju smo imali, nema potrebe da se ljubimo previše. Nema potrebe, da. Socijalna distanca, što držimo to. Što kaže Marija Šerifović, ne upoznajem se s ljudima koje ne poznajem. Ne upoznajem se. Ali super si rekla, stvarno jedna kasa uvek radi. Da li je to šalter jedan ili jedna kasa, ja ne znam zašto jedna radi kad je tolika kurva. Mene nervira u tim megamarketima. Šta? Ok, ajde, sad je stvarno ekspanzija, ono, imaš 1000 tih megamarketa i najviše volim ove što to su veliki megamarketi, po 15 kasa. Druže, nikad vam 10 nije radilo isto da, vreme. Da. Zašto ih imate 15? To ja kažem, ono, sve se nema, a pravi se 10 kasa i pultova i ništa. Tako je. E, ajde vidimo šta kaže Viber dok vi zovete 011-3087-646. Kaže Milorad 1. Nerviraju me ta vaša vrata što škripe ovde u studiju. Da, jeste, ovde kod nas, da, stvarno podnazat ćemo. Ali mi ih ne otvaramo, da. Da, kaže, a inače sam hladan kao špricer i teško me iznervirati. Ali, ako me ikada ostavi žena, to će biti zato što se ona svađa sa mnom, a ja se ne svađam sa njom. A jeste, to je vrlo iritantno, kad neće se svađaju. Jeste. A ti si najnormalnije ustala i htjela da se svađaš, on neće. A ti nećeš, mislim, kakav si partner, ona. Da, nismo mi jedno za drugo. Da. Znaš, kao, to je to. Pape, što si mi se učutao nešto? Nervira me sve sad, nervira me, setio sam se ljudi koji su toliko uporni i tvrdoglavi i ne možeš ništa da im objasniš. Koji ne žele da promene stav. Setio sam se na poslu, nešto ranije gde sam radio, gde kreneš i kao, ali ja mislim da to nije tako, ne, to je tako. Nemoj mi biti isključiv, ono, nemoj mi jedno tisto, daj malo da popričam o tom. E, ali dobro, s druge strane, u životu treba imati stav, znaš, ko nema stav, odmah mu stave. Odmah mu stave i onda, i onda nemaš svoj nego tuđ stav, jeste. E, okej, ajmo ovako, idemo na kratke reklame, kad se budemo vratili, idemo na jedan fantastičan kviz gde neko od vas osvaja super slatku nagradu na kućnu adresu. Ne mrdite nigde, ostanite uz antidepresiju. Došlo je vreme i za našu antidepresivnu azbuku, to je kviz gde neko od vas osvaja fantastičnu slatku nagradu. Ljudi, zamislite samo onako, neko vam pozvoni na vrata i čujete da je to dostavljač koji vam je donao nešto slatko, ali ne bilo šta. Da, ali za razliku od drugih dostavljača nije kao tu sam negdje ispred, možete da izađete, ja ne mogu se patnem, ovo vam bukvalno donose do vrata. Tako je. U pitanju su super fit kolači koji ne goje. Tako je, a slatki su i lepi. A slatki su, a kolači su, da. Jeste. Ja sam bukvalno zaluđena onom nekom njihovim tortom od pistaća. Aha. Sijela tu tortu. E, nisam još
što nisam ljubitelj pistaća. O, užas. Yes. Kako si od sada ljubila? Ne nadružimo se više. O, užas. Sva mi znači. Pošto pistaći su najbolji. Hoćeš sa mnom da se družiš. Dakle, pape. A imaju pape i super kuglice. Znači, izvini, vrhunske su. Izvini, kako je malo falilo da ju izletim. Jedi bre pistaće. Ja, i sve ću to moći sjediti. Pistaći su najče. Da. Hvala, slatko, sve jedno. Tako je. E, ovo je keto ishrana, krono ishrana, ono za dijabetičare, za sve. Može, dakle, sve može. Super. Treba samo da pozovete 011-3087-646. Vrlo lagan kviz, pet pitanja. Treba odgovori vam budu na jedno zadato slovo. I evo, zvoni telefon da vidimo ko će se igrati to sa nama. E, ko će se igra na slovo na slovo? Halo, ko je? Halo. Ko je? Ćao. Ćao, ko je? Milijana, da li se čujemo? Čujemo se, Milijana, Poša, Papi, Enes ovde. Da, šta radite, kako ste, odakle ste? Iz Pančeva sam, radim, na poslu sam, redovno vas slušam. Stvarno, čak i kad sam na poslu? Tako je. Divno, dobro, a što ne kažete čime se bavite, šta radite, slobodno? Onda radim u nekom salonu. A u salonu, super. Dobro, lepo, ništa. Okej, mi vama nagradu, vi Boši frizuru, može? Može. Ali salon je za pse. Izvinite, onda za papa, je li Boši? E, Milijana, slušajte me kako su pravila. Mi vama postavimo pet pitanja. Svih pet odgovora moraju da budu na zadato slovo. Je li to okej? Okej. Okay. Dobro, papa, igramo se danas na slovo D. Na slovo D kao duša. Dubreš. Da vam postavimo pitanje. Tako je. Jel može? Jel ste spremni? Može. Ajmo, prvo pitanje za vas. Šta su 90. godina obično u podzemnim prolazima tihim glasom ponavljali dileri kod kojih smo menjali pare na slovo D? Devize. Bravo, drugo pitanje, Poša. Drugo pitanje, svi znamo za Maksimović, ali muškarci vole da kažu i Šakić. Šta je to na slovo D, odnosno ko je to na slovo D, Maksimović? Desanka. Bravo, pape, treće kada pitanje. Kada je u horoskopu, to teško da i jednog muškarca zanima, ali kada je u životu, onda ga to vrlo privlači. Šta je to na slovo D? Devica. Bravo, Poša. Da bi pojao pljeskavicu, oni lik iz fast fooda, meso mora prvo šta na slovo D? Mislim, onako žargonski. Da ne bi jeli živu. Da, mora... Dispeče. I poslednje pitanje za vas glasi: svaki muškarac traži devojku koja ima onako dobro i veliko šta na slovo D? Nemojte to prvo što ste pomislili. Dušu. Može Poša, šta si ti, čekaj, molim te, Poša, šta si ti pomislila? Pa ja sam pomislila na društvo. Ja, i zato kao ne društvo. Pa da, možda nema veliko da, društvo. Da, pa to ja pomislila. Pa eto, ko nije? Tako je, kažu da crnkinje imaju veliko društvo. Da. Ti si zato kao... Jeste, da, one su više u tom fazonu zajednice. Brazilke se isto druže, društvo, da. Oni su jako druželjubive. Našmeni ljudi tamo sve. Milijana, počestitam, osvojili ste super fit paket. Hvala. E, ovako, ćete podeliti ove slatkiše s nekim ili onako sami? Hoću podeliti. Divno. Sa sobom. Sami sa sobom, okej. Okay. Podelit ću na dva dana kao. Da, tako Poša deli. Jeste. E, sad ćete nam na Viber samo poslati poruku, isti broj koji ste pozvali, samo je 069-3087-646. Ime, prezime, broj telefona i adresu da vam šaljemo paket, jel može? Može. Odlično, hvala vam što ste se igrali. Hvala vama. Eto, lepo smo se, mnogo mi je lepo što smo pomenuli ove Brazilke što imaju veliko... Društvo. Da. Da ima sad kako to društvo igra. Tako je, da. E, ali, pape, zato se mi muškarci ložimo na Brazilke, jer one stvarno imaju super društvo. Jeste, tako je. Prosto... E, znate ko kod nas na radiju ima isto veliko i dobro ovaj društvo? Naša Jasmina, koja nam čita i vesti. Sad će ona samo kratko da vas obavesti šta se dešava kako u zemlji, tako i u svetu i nastavljamo antidepresiju. Pa dobro, sad ovo zabranjeno pipanje, ovo nam se baš ne sviđa što je otpevala Romana, ali okej, jel te nervira Poša kad te pipa neko? O Bože, gospode, život piše romane. Život piše romane, da. Jeste primetili, recimo, u gradskom prevozu, pa vidim te, jeste primetili u gradskom prevozu da ljudi mnogo vole da se pipkaju u redovima i tako dalje. Ti si malo pripričala o tome kad ti neko dahće za vratom. Da, kad čekaš u redu. Da, ali ajde nekako mogu i da razumem kad je ono GSP, pa ono nakrcano na nas 500 u jedan autobus, ali kao, druže, kad ima mesta oko nas, koliko hoćeš, a ti se lepiš uz mene, jel hoćeš da moja šaka sad razumije?
razgovara sa tvojom glavom. Da te dodirnem u predelu lica otvorenom šaku. Ja sam se juče posveđao sa devikom zato što sam se u tramvaju držao za šipku. I on se držiš prljavoj, kaže. Majke. Pa šta da radim, neko da pali. Prljavoj, pa držiš flašu, pa držiš to prku. Šta da radim, opreću posle ruke. Svuda je prljavo, nemoj se držiš. Tako je. Strašno. I zabranjeno pipanje treba da bude za hleb u supermarketima. Tako je, bravo. Da, pesma treba da ide non stop u supermarketu. Romana treba da otvori pekaru. Zabranjeno pipanje. I zabranjeno pipanje i non stop u krug. E, ljudi, mi smo rekli da ćemo danas da pričamo sa vama o ovoj, nije postporođajna, nego ova prolećna, ova nervoza, je li tako? Postzimska depresija. Postzimska depresija, tako je. Svi smo bre nekako u fazonu nešto, smo namrgođeni, nemam pojma ni ja šta nam je. I onda smo hteli da vidimo, ajde, da budemo ono pravi antidepresiv, da lečimo frustracije. Pričajte javno, šta vas sve nervira? Mene nervira recimo kad odem kod zubara i stavim i ono čitav slavski esej u usta i onda krene mi postavlja pitanja. Šta ima? Kao, šta si ti studirao? A stvarno, na državnom fakultetu, kako razumeš, druže? Sam sebe nisam razumela. E, ajde čujemo vas, 011-3087-646, to je broj telefona. Ajde vidimo i Viber 069, isti broj. Kaže jedan Dare, mene nervira devojka sa kojom 9 meseci ne mogu da odem na kafu, a sad i kulira moje poruke, ne znajući zašto. Možda imaš zabranu prilaska sudsku, treba to proveriti. Naravno. Evo ga Vojislav, moj čovek. Vozači ste oboje, jel tako? Da. Pa ćeš da kineš, napravila se tu facu. Nemoj mikrofon. Vojislav kaže, motoristi koji se provlači između automobila, pa mi onda zakače retrovizor svojim retrovizorom i kao, o materi, izvini. Ništa, samo te poukujem. Ali vidi, Vojislav ima to kad se još kao motoristu njemu izvini. Ko je kao vatr izvini? Ja imam i drugi slučaj, da kao najnormalnije stojim ovako na semaforu, znači ne mrdam, na crvenom sam, prolazi motorist ovako i zakači moj retrovizor svojim retrovizorom i još onako vozi bez kacige i okrene si kao... Da? Što meni kao nešto? Molim ti izvini što stojim na crvenom, stvarno sam kreten. Da, znaš oni mali skuteri, oni što kad prođu... Ne znam da izimitiram, ali kao da se izduva. Samo, razumeš, ostanim posle taj zvuk u glavi, ono neprijetan. Druže, jeste. To me da iznervira baš. Peške, tako je, tako je. Kaže... Jel vas nervira alergija i to polen i ostalo? Uf, meni ne pričaj. Ne priči, pa užas ono. Kad krene proleće, ja verujem da mnogi koji slušaju isto muku, ono, ne znaju ljudi da li beatboxujem ili kijam 20 puta za redom, ono, znaš, ne stignu mi kažu nazdravlje, nego kao. Beatbox, boša, da. Brak. Da. To je bila Irena Poš iz emisije Ja imam talenat. Da. E, a što nam je Mara jedan poslao na Viber, kaže, ako mi išta iznervira, to je kad čekam kod lekara da te lekar prozove, a uvek se nađe neki pametnjaković da uđe preko reda, izvinite samo da pitam nešto. Da. Druže, i mi stojimo da pitamo. Zove call center, znaš ono. Da. Stiš ti preko mene da pitaš. To sam ja sam uvek u domu zdravlja ima neku babu ili tetku ili tako nešto. Porodica mi je puna tih medicinskih radnika i uvek sam prolazio ako samo nešto pitam i svi me gledaju ono pogledom, hoće da me ubiju i stano se neprijatno osjećaš. Stvarno pitaš kad uđeš. Da, kao, jel mogu ja da završim pre svih i to pitam. Baš si onaj najgori. Ja ali te baš mrzeo. Svi su me mrzeli i ali šta da radim. Baš čudno. Da. Mislim da je najveća nervoza ipak i da najviše primjera ima kada je u pitanju to šta nas nervira u saobraćaju. Mene nerviraju ono ljudi koji se igraju igre brzi prsti. Znaš, kao nismo u kvizu milioner, kad je žuto, pusti me da ubacim u prvu i da krenem. Jeste. Ne, on je već kad je zeleno krenulo da razmišlja o tome da pređe u žuto, on već ono legne. I kad krene da mi svira odmah. Da, ono, bukvalno, uvijek kad sam prva na semaforu osjećam taj pritisak, razumeš, mase iza mene. I kao, ne smijem da se opustim, znaš, sve od mene zavisi. Ako ja ne krenem pre nego što je žuto zasvetlilo, da, ti si vođa. Da, naš moraš da daš primjer. Da, potpuno jasno. Mene iznerviraju nekad ležeći policajci. Što? Znate onaj moment kad se zaletiš... Što leže tu, izi ništa ne rade. No ležeš tu da ja vozim. Tako je. Ali zaletiš se onako i ne vidiš ga. I tačno čuješ auto i napraviš onu facu. Da. Kao nema šta da uradim i udariš, zekneš dole. Sve baš onako te zaboli. Jasno. Ljudi, šta vas sve može tokom dana da iznervira? Da li kod kuće, da li na poslu, da li među prijateljima? O prijateljima nismo pričali uopšte. Da, meni je poslala drugarica poruku koja ne može se uključiti jer je na poslu, ali to ne znači da radi, već
već nas sluša, da je nerviraju prodavačice koje mrze da rade, ali stvarno jeste, ono kao, ti je pitaš je li imate ovo nekoj drugoj veličini, ono je u fazonu, izvini koga da pitamo. Izvini, molim te što te teram da radiš svoj posao, stvarno mi je užasno žao. Kako ljute na mene, ono. Ili kao, ja malo imam onaj OCD poremeće, kao volim da je sve složeno i sad kao kupim neku majicu, ona otvori kesu, neće da je složi, ona je zgužva, razumeš, onako ko grudvu da pravi, jeste, onda je baci onako u kesu. Jeste. I ja uvek ko budale, kao vadim, ono, da, savijam. E, ali sad kad si pomenula ove te prodavačice, te radnice u prodavnicama, ima jedna radnja, ajde nećemo da imenujemo, zvaćemo je, na primer, Žiži, na primjer, neka Žiži bude. Dobro. Ovaj, Ljilji, na primjer, neka bude. Ljilji. Ta radnja. E, tamo prodavačice idu za tobom kao detektivi. Da. E, onda kradiš nešto. Jeste, da. I sad pre neki dan mi se dešava, trebalo mi je ona kutija za maramice. Dobro. I ja odem i vidim imaju samo one dečije i ja pitam još onu ženu tamo kao, e, ili imate one običaje? Kao, nema, komšija, nestalo. Kao, dobro, nema veze, doću. Kao, doću sutra, kao, dobro, doću. I ako izlazim, znači to je bilo potpuno drugom delu ovaj, te radnje, Ljilji, na primjer, tako da, ćemo je zvati. Mili, recimo, Mili, da, tako je. Ove, Sarajevo Mili. Ove, e, i ja izlazim iz toga i idem ka izlazu, znači kad do potpuno drugom delu radnje, gde stoje nova tri detektiva zvani, ove, zvane radnice i onako me gledaju i merkaju. Znači, jer ja sad izlazim, a ništa nisam kupio. Duže, one meni, između ostalog, one su meni takav pritisak nabile da sam se ja istripovao da kradem, a majke mi ne kradem, da sam ja na kraju zgrabio prvu stvar koja tu postoji kao samo da odem na kasu da nešto kupim. Da, još što mi gore one u običnim prodavnicama. Dobro. Ono kao tek sam ušla, izvolite. Da. Samo da pogledam nešto određeno. Ne, hoću da pogledam sve. Šta vas zanima? Pa, druže, pa sve me zanima, ostavim na miru, inače me ništa ne zanima. Ono. I prestanite Enesa da da kupuje ovaj, po svaku cenu i šta mu ne treba, kad smo već kod toga šta sam sve morao da kupim. Ovaj, Poša, imam jednu kremu za sunčanje sa puderom, daću ti je. Ovaj, da eto to sam morao da kupim, da oni to ne bi mislili da ja kradem. Tako i ja kao krenem po hleb i onda razmišljam kako je dečku da objasnim da hleb sad košta 12.000 dinara. Jeste. Nisam ja otišla u neku radnju, uzbutne hleb je poskupeo, razumeš? Hleb su sad cipele. Da, ne, moje cipele se razmnožavaju cipelarni koji ja ne kupujem nove. Tako je, e, hoćemo malo pređemo na muziku. Može, ali nešto isto retro. E, nije retro, ovo je sad nešto novije. Izbor za pesmu Eurovizije, nekada se zvala Beo Song. Retro je Merkur samo. Jeste, žao mi što se ona bolje nije plasirala. Zove se Angelina i ima stvar koju se zove Origami, ili što bi pap rekao, ono što se stavlja na pizzu. Ono što se stavlja na pizzu. A onda se Poša iznervira i kaže ljutito, to se zove Origano. I stavi moje telo, sari Origano. Ili što bi naš pap rekao, napravi pizzu i stavi gore Origami. Origami. Okay. Origani. Da, ok. E, dobro ljudi, 011-3087-646. Rekli smo, danas pričamo sa vama o tome šta sve može nekada da vas iznervira. Da li je to ujutru, da li je to kod kuće, da li je to na poslu, potpuno je nebitno. Ja se nadam da će nam, ono što sam rekao još na početku emisije Pošla tebi, da se nadam da će nam se neko javiti, da će možda malo reći šta ga nervira kod šefa. Zašto pa, da ne? Pa, da vidimo. Halo, ko je sa nama? Halo, Jovan ovde. Jovane, dobar dan, odakle se javljate? Dobar dan, iz Ciriha. Iz Ciriha, wow. Svaka čast. Strava. Jovane, prvo da vas, kažite. Dakle, prvo da vas pozdravim, da vam kažem da ste najjača ekipa. Svoji gosti i redovno slušam. Hvala. Hvala Ciriše. Ciriše. Nisi Ciriše, mi ne. Čekaj da te pitam, šta nekoga može da nervira ako živi u Cirihu? Šta nekoga može da nervira? Da. Ja, pa mogu da nervira i ovi što ne žive u Cirihu. A pa to okej. Što ne žive? Ne Ciriša. Ne, šali se. Pa šta si da ti nema da ispričaš? Ja, malo da je sve super. Verujem. Ladno, ali standard. A kaži nam, neozbiljno, šta si htio da nam ispričaš? Mi danas pričamo o tome šta sve može da nas iznervira. E, dobro, što sam htio da kažem, malo pre ste rekli o prijateljima. Šta da nas nervira kod prijatelja? E, može, ajde. Znate onu klasičnu situaciju kad se dogovori, znači, s čovjekom, dogovori se taj dan, tad i tad idemo, na primjer, u kafanu.
Dobro. Dobro, i sad prođe vreme i dođe taj dan i ono kao pisaš mi tebra, kupim te za jedno pola sata. A znaš, brz ja ne idem, ono, da ne mogu, neću, znaš. Kao. Imam nešto, završim po gradu. Da, iskrslo mi nešto. Ja, kao ne mogu, zaboravim sad skroz nešto preko. Dobro, brz ja te ne idem. Tebe računam, a sad mi ustaze, znači ono tipa pola sata pred izlazom. Hvala što si mi javio kao. Da, jest. Umeju prijatelji tako da zasnu. Da, ali još gore, gore su ovim prijatelji koji ti traže pare da. I onda kad treba ti vrati, kad ih zoveš, sad je tebi neprijatno. Jeste. Je ljud što ti njemu tražiš da ti vrati pare da. Onda kad ti je rekao da će ti vratiti. Pazi koliko je nama neprijatno da tražimo svoje pare da, nazad. Da mogu misliti čoveku iz Ciriha. Vjerovatno svi prijatelji iz Srbije su fazonu, a ti si u Cirihu, daj da. Pošalji malo. Tako je. Ej, kad sam već kod toga, jel imaš neke pare nešto nama da pošalješ? Ljudi, imam neko meri da pošaljem pare, pa ja nemam da platim bre. E, ali vidi, nas troje nećemo da te lažemo, mi ti čak nećemo ni reći da ćemo da ti vratimo. Nećemo vraćati. Ne, ali sva moja familija iz inostranstva sad kad gleda vesti, recimo u Srbiji, u fazonu su osvijek, kod vas dobro živi, u fazonu neće više oni meni da šalju pare nego ja njima, razumeš koliko od vas je. Šaljite nama pare iz Švajcarske, vidim vama je bolje. Da. E, mnogo ti hvala što slušaš čak tamo. E, na čemu? Ajde, se zasluži. Hvala ba to, hvala ti mnogo, pozdravi nam nekog tamo već ko, ovaj, koga znamo, ne znamo nikoga i uživaj, hvala ti što si nam se javio. Malo pre je Dare poslao poruku da ga nervira devojka što se 9 mjeseci dopisuju nikako ovaj, da se vide. Ja sam rekao možda imaš zabranu prilaska, a on kaže ma kakva zabrana prilaska devojci, ja mislim da se ja njoj samo ne sviđam. Dare, a možda i nije to. Ako Dare, ono... ali čekaj, pošto šalje na Viber vidimo sliku. Dobro. Dare, meni bilo glupo da ti kažem, brate. Kao, bolje da misliš da je zabrana prilaska. 011-308-7. Kako je, znači, ovo je emisija užasa, da ove fore su baš užasa. 3-0, muško je, Dare, neće se ne ljutiti. Odlično, fore. 3-0-8-7-6-4-6. Halo. Halo, ko je sa nama na vezi? Zoran je ovdje iz Švedske. Iz Švedske? Wow! Zoran reče. Da, da, sad samo dijaspora zove danas. E, dobro to je ispano. Da. Jel imate tamo i švedski stoj, švedske akcijone i sve? Pape, to si me pitao već ne znam koliko puta. Vidiš ti o čemu on razmišlja. Samo o hrani. I posle ja imam Alzheimera, toliko. Samo o hrani u dokumentarnim filmovima. Iz kog si mesta, što si rekao? Imam Göteborg. Wow. Verovatno te papu uvek pita za ove dve stvari, a ja pitam odakle si, onda kažem aaa. A jedna ste pitali, imaš neke pare da pošalješ. E, druže, šta si? E, sad stvarno šalu na stranu, druže, živiš u neumem. U Švedskoj. Živiš u Švedskoj. Šta tebe može da iznervira? E, pa, vidiš, interesantno ono što je spomenulo na semaforu, da kao ako ne krene kad je zeleno, da ti se ono, sviti se ono, znaš, pozadi sa sirenama, ono, nabiju, ovdje obratno. Ovdje može neko da stoji na zelenom pola sata, niko neće da reaguje pozadi. Stvarno? Tu što ste vidan smiren narod, brate, ja da ti kažem, mi smo ovdje živčani. Kontra, e, to mene užasno nervira sa... treba da krenu da. Olako, ono, čekaj, zeleno, pa čekaj da radi. Ali gledaj, Švajcarci, čekaj ti kažem, Švajcarci su mirni, a ti dolaziš iz Srbije. Ali druže. On živi u Švedskoj. Švedskoj. Šveđani, Enes. Ok. Ja, ti sad ko Amerikanci, ono, oni mesto u Švajcarskoj, Švedsku uvijek, ono. Pa ja znam da imam američke krvi, nego nikako da mi daju vizu. Yes. John Ennis. Da, John Ennis. Ali ima još jedna, ima samo još jedna stvar što me nervira, ako malo više privatna, to je kada odem kod Keve i tu dođe moj brat i onda fino uzme i stavi noge na sto. Aja. U dnevnoj sobi. A kako me to nervira, pa čekaj druže, dobro jesmo, mislim, kod majci smo sve tu u redu, ali nije okej da stavljaš noge na stolu, mislim, nije to tvoja kuća, ipak, mislim, to užasno nervira. Dobro, sve ide jeste, druže, tu se jede, pa kao malo baš nije baš prijatno, pa, i noge. Je, da, nemamo baš svi food fetiš, mislim, ja imam, ali sam čuo da ljudi nemaju. E, mnogo ti hvala, ba, to što si se javio. E, nema na čemu, budite fini, imate super program i samo nas slušate. Hvala i mnogo hvala. Nas hvalite, slobodno hvala. Uvek zovite da nas hvalite, mi to volimo. I ajde sad, Ernest je... Finska, resursi.
da proverimo dakle čovjek bio ovaj i prethodni. Iz Italije, ne znamo dakle. Ali stvarno ljudi, nemam pojma, majke mi. Stvarno mnogo nas hvalite, slobodno, mi to volimo. Evo Dare kaže, brutalni ste, humor i smeh su vam top. Znamo. Da, znamo, meni je samo jeste. Smeh. Jeste, jeste. A ja pucam ko top. Ok, 011-308-7646, za trenutak ćemo napravimo pauzu. Kad se budemo vratili... Ajde još jedno. Ajde još jedno. Ajde, Poša, izvoli. Halo, ko je sa nama? Halo. Halo. Zdravo, ko je to? O, da li je moguće? O. Dobila sam. Pozdrav od Aleksandri iz Niša. Iz Niša, uhu, dijaspora, šalim se. Kako je u Nišu, jako mi nedostaje, znači kad dođem u Kazandžisko Sokače, pa kad se vratim u Beograd 4 kilograma kasnije, fenomenalno. Sjajno. Šta? Izvolite, kad god možete, prelepo je u Nišu. Hoćemo. Šta nervira Nišlije? Pa ne bih da generalizujem, konkretno šta mene nervira. Mm-hmm. Odnosno, izbaca iz takta, bukvalno. To su pušači koji, sad ne znam, ne mi da se vi nađete uvređeni, ne znam da li između vas ima neko. Ima i ja sam. Koji ne obraćaju pažnju na to da li to smeta. Tačno. Ne pušačima, jel da? Tako je. Evo mi nepušači, na primjer, se gadimo na to. A gdje ti piksla? Pa rekao na terasi. Da. Isto je kod mene piksla na terasi. I to je ono, mislim, opet, da budem dobro domaćin, jel te, ali... I onda tu ispadne malo uvijek nezgodno. Kako ste rekli se zovete? Ne znam ko se više naljuti, da li on ili ja, ali da. Ja uglavnom... Ne, ja vas totalno razumijem, vi ne pušite. Evo da, molim vas, papi pušač, ja vas... ne pušač već dan i po, evo ga krenuo je, ajde izvoli. Krene, gdje god sednu, dim ide ka meni. Da, ne znači, nevjerovatno. Znači ja to ne mogu da verujem. Ali samo da ti kažem, ima nas pušača koji uvek pitamo lepo, ej, jel ti smeta, nije mi problem pa, da izađem. Pa imaju svoje kulturnike, tako. Ima nas, hvala vam. Ne, kako oni to zdravlje ruši, jer mi ne mogu da zamislim. Najgori su ovi bivši pušači, pogotovo ovi što ne puše dan i po kao pap. 011-308-7646. Šta vas ljudi nervira? Halo, ko je? Stvarno. Halo? Halo? Halo, ko je? Halo, se čujemo? Čujemo se. Pap, Poša i Enes ovde. Vi ste? Iz Negotina zovem. Veliki pozdrav za Negotin. Ej, kažite nam, evo, Poša se oduševljava kao i svakom drugom gradu. Kažite nam, šta vas može, šta vas najčešće iznervira? Tašta. Kratko i jasno, da. Jasno. I sad su svi muškarci samo klimnuli glavu. Da. A što vaša tašta? Pa ume da zove tako baš kad ne treba, znaš. Da pita da li smo došli, da li smo jeli, da li smo ovo, da li smo ono i tako. Uf, kakva zla žena. Divno vreme. Ne, divna žena nam se zikira, ali... Ume da bude problem. Da, ume da bude naporno, jest. Da, pa pogotovo kada stara da jedete. Baš ti milo, da. Naravno, imate vi divnu taštu, ja da vam kažem. Kako li je tvoje vraće? Hvala ti mnogo, druže. Važi. Ajde, dakle, posebna kategorija tašte, pretpostavljam, i sve krve. 011-308-7646. Halo, ko je sa nama? Halo. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Ovdje Nemanja iz Indije. Nemanjice iz Indije. Pričamo o tome šta nas sve nervira. Kaži mi kako ti priču imaš za nas. E pa ovako, pošto radim kao vozač. Dobro. I tu po Novom Beogradu i što mi se dešava, što me izuzetno nervira, je to da pešaci izleću, znači niti levo, niti desno. Da, znači samo izleću bukvalno kamikaze. Da, posebno ono kad znači, autobus ludilo. Stane na stajalištu, recimo u desnoj traci, ti si u levoj i oni ispred autobusa samo iskoče, da, znaš kao. I onda da, kao... Da, se, evo jedna devojčica je izgubila i život prekoliko. Ja, na Novom Beogradu, upravo iz tog razloga. Pa jeste, da, to je, ja mislim da to treba, ono bude, bukvalno kad nas roditelji uče, da, kad prelazim ulicu, ono gledaj desno i levo, i isto to da nas nauče, ne prelazi ono ispred autobusa, jer kao... Jeste, e, ali vidiš, lepo, Nemanja rekao najpametniju stvar, mi smo stvarno takav narod, nas dok ne lupiš po čepu, mi nećemo da se... Ovaj. Pa ja prvi, dok nisu krenuli ozbiljno da kažnjavaju i podigli kaznu za pojas, ja se nikad nisam vezao. Sada! Ali nije to ni stvar kažnjavanja, to je više stvar
stvar ugrožavanja sopstvenog života. Ma naravno, druže, ja se sad vezujem i kad blame na parkingu. Ili kad pretrčavaju stari ljudi autoput. Tako je. Pa druže, Usain Bolt ne može da pretrči autoput. E, ali ima jedna kategorija pešaka koja mene jako nervira. Dobro. Vidi ovako, dođeš i naravno, ja uvek stanem ispred pešačkog, propustim, pokažem im rukom, onako slobodno prođite, izvolite, i onda oni kreću lagano. Da, lagano. Šetnic. I ja kažem, bukvalno sam ono izvozono, izvini, oslobodio će Beograda, jel možeš paradu da ovaj obaviš kad ja prođem? Prvo mu pokažeš kao izvoli, prođi, on kao lagano prođe, onda mu ti srednji prst pokazuješ. Jeste, pa prođi. Da, pa, dobro, ima da. I ona kategorija gde oni stanu, pa ti staneš na pešački prelaz da ih propustiš, naravno, jer je to zakon. I onda on kao, ne ti, i ti kao, ne, ajde aj ti, ne, ne, ajde ti, ajde ti, ne, ajde ti. I ja onda okrenem glavu i kao, pozvom, ajde vidimo ko... Zažmujem i krenem. Pa na sreću. Ja sam uvijek kao pešak zahvalim. I ja isto. Ovako glavu, i ja isto. Pognem kao da sam ponizam glavu. Iako balerina onako. Odigra koreografiju. Funky G oko za oko. Okej, hvala ti na ovo što si se javio. Ima još jednu kratku, moramo na reklame. Halo, ko je? Halo. Ko je? Milan iz Otrina. Šta radiš, Milane? Evo, muzika. I, Milane, molim te, ne, ništa te ne čujemo. Druže, moraš da nas skineš iz... Sirena. On viče na nas. Milane. A, sviramo, da. Kad smo kod toga što te nervira. Moraš da nas skineš sa speakerfona, ništa te... Evo, upravo ovo. Okay. Upravo ovo sviranje i haos i tako to. Da, ume, da, ti što sviraju tako... Najviše, pošto vozim kombi. Mm-hmm. Izletiš ispred mene, druže, stisni gas i beži, nemoj kočiti, čoveče, boži. Jest. Kočiš. Jest, slažem se. Otpuzme tačka telefon ili gleda šminku u ogledalu ili nepisno neke stvari. Jasno, to ume da nervira jako vozače. Hvala ti mnogo, Bato. Ili oni što će kao da skrenu negde, ali ne da on migavac, nego kao ja treba da pretpostavim da će tako on sad da uspori i da skrene tu tako onako. Tako je. Pa ja uvek govorim da ja stvarno volim iznenađenje u životu i da. Kao lepo je kad mi to priuštiš, ali daj nekad migavac da znam ove što ćeš jer da... Jer ući ću ti u gepek. Tako je. Neće biti lepo, da. Ljudi, moramo na kratke reklame. Kad se budemo vratili, neko od vas osvaja fantastičnu nagradu. Dvoje vas, bit će jako zanimljivo, dvoje vas se takmiče jedni protiv drugog u našem kvizu koji se zove Varaj, ali brzo. Ne sada, nego odmah posle reklama. E, dobro, čuli smo i našu dragu Tijanu Dapčević, jel tako? Rekli smo, danas ćemo onako da se potrudimo da vam maksimalno ulepšamo ovaj dan. Jeste onako konačno krenulo malo lepo vreme, daj Bože više ova kiša da se iskulira. Jel zna neku dugoročnu prognozu? Možda... Da, bit će sutra kiša. Ne znaju ni meteorolozi, verujem, oni to tako lupe. Mestimično, sunčano, sa umerenim do pojačanim, oblačnim. Možda, aj ne. Da, popodne moguće padavine, moguće, pa će padati ili neće. Pa ne znam šta ti nije jasno, pošao, sad nisi fair, da bezobrazna si. Da su lepo rekli, kiša će padati ili neće. Možda hoće, možda neće, znači trećeg nema. Tako je, nešto od ta dva će da se desi. Nego, da li je došlo vreme i da mi podelimo jednu onako zanimljivu nagradu na jedan onako čudan način? Mm-hmm. Da. Da, to definitivno antidepresiv ima. Kako pa u našem kvizu koji se zove? Kviz, varaj, ali brzo. E dobro, ko će da objasni pravila ovog kviza? Evo ja ću. Ajmo pošla. Dakle, dvoje slušalaca bit će nam na vezi u isto vreme i mi vam postavljamo tri pitanja. To nisu pitanja ovako svakodnevno na koje znate odgovor sami od sebe, to su pitanja čije odgovore treba da googlate, tako da spremite i vaše telefone. Kada vam postavimo pitanje, vi se javite imenom jer ne postoje tasteri na radiju, na primjer kažete Marija, evo ja sam prvo izgooglala, mi vas prozovemo i odgovorite šta ste to pronašli na Google da je tačan odgovor, onaj ko da više tačnih odgovora osvaje nagradu. Tako je. Šta ste se istripovali, kako je Marija i Nikola, vi ste Poša i Pap. Papom svisao za humor i prešao na mene, što nije dobar znak. E, okej, okay, imamo već dva takmičara, ajmo da vidimo ko je takmičar broj 1. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, ko je? Dejan Batenica. Dejan Batenica. Dejane, da li si spreman da googlaš i da osvojiš super nagradu? Jesam, naravno. Jesi, ostani na vezi, dakle Deki je takmičar broj 1, a takmičar broj 2 je... Halo? Ha, ha, opet Aleksandra. Opet Aleksandra. Aleksandra, je li imaš uslova da googlaš? Ne, vozim. Pa kako ćemo... Da, nisam htjela da kažem. Ali vidi, ovdje je poenta da se googla, nema šanse da znaš odgovore bez googlanja. E, pa ništa. Hoćeš da dam onda priliku nekom drugom? Pa možda zna, možda zna. Ajde, dajdemo, de zna, vidi kakva su nam pitanja. Dakle, ko će da igra protiv Dekija? 011-3087-646. Nagrada je fantastična i znam da ćete uživati. Ko je takmičar broj 2? Halo? Halo, Dušan ovdje. Dušane, jel ti možeš da googlaš? Mogu, naravno. Možeš, okej. Okay. Deki i Dušan, bit će vas teško razlikovati, ali da li ste spremni, Deki i Dušane?
Spremni smo. Spremni ste, dobro. Da, čuli ste pošto što je užasno važno, kada izguglate odgovor, kažete svoje ime i to je kao taster da odgovarate. Jel može? Može, naravno. Ajmo, prvo pitanje kreće sad. Poša. Botanička bašta se u Beogradu nalazi u Takovskoj ulici, koji broj? Dakle, botanička bašta. Svi koji su u Beogradu manje više su bili tamo, je li tako? Ali no, naravno Dušan, da ne Dušan. Dušane. Dušane, ajmo. Takovska 43. Bravo. Bravo. Tako je, to je tačan odgovor. Ajmo dalje, drugo pitanje, pape. Kako se zove aktualni prvak sveta u šahu? Ja sam rekao da ne možete znati odgovor bez Googla. Dakle, kako se zove aktualni... Dušan. Dušane. Vladimir Kramnik. Ovde nije to ime. Ajde pogledaj ti to još jednom. Onda Magnus Carlsen. Yes. Tako je, 2-0 za Dušana. Ajde da ispuštujemo i treće pitanje. Treće pitanje glasi, zato da vidimo koliko nas slušate. Kako se tačno zove voditelj antidepresiva PAP? Mislim da je... Nisi javi, moraš se javiš. Dakle, taster, ime... Kažite svoje ime. Dušan. Dušan, Dušan, ajmo. Nisam siguran, Filip. Nije. Kako se zove pap? Svi ga znate kao papa, znači samo kucite. Radi, pap, na primjer, pap Teddy radio ili pap Hit da. FM radio. Ali svi te znaju kao papa. Ne, mene i rođena majka ne znam kako se zove. Brate, ako te ćale zove pape, da, evo. Da, da, da. Najčešće plačemo kad sečemo šta? Dušan. Dušane. Kad sečemo Luka. Dušana. Bravo! Luka! Dušan silni 3-0. Čekaj Dušane, Deki jesi tu? Jesam. Šta bi bre Deki? Usporeni prsti. Usporeni prsti. Hvala ti mnogo što si igrao sa nama, Deki. Ništa, hvala. E, ajde više sreći drugi put. Pa Dušane, bravo, čestitamo. E, hvala puno. E, jel bilo teško? Pa dobro i nije. S obzirom da je devojka tu, ustao sam. Ti si mu asistenta. Vidi, to je po pravilu, to je potpuno, naravno. Potpuno okej. Okay. E, pa naravno. Čestitamo ti na pobedi. Najviše Filip. Hvala. Da, ja ti bar čestitam u srcu. Od danas si Filip. Da. Od danas si Filip, da, to je okej. Okay. Eto, sad znate kako se pap zapravo čofi, zove. Čofi me zove, glupo mi je Filip. Jeste, da. A mi se spremajte, sledeće nelje pitamo kako se zove Poša. Ove... E, ljudi, to jest ti, Dušane, pošalji nam poruku na Viber 069, pa isti broj koji si pozvao, 3087646, ime, prezime, broj telefona i adresu, da se dogovorimo oko nagrade. Može? Važi, može. Može, naravno. Ajde, čao, hvala, čestitamo i bravo za tvoju devojku. Zapravo devojka odigrala ključnu. To su ti vladari i senke, što yes. Ja ti kažem. I zajedno su varali. Ako ste vi glava kuće, mi smo vrat. E, sad sam teo da kažem, žene to vole da kažu, koja vi ste glava, mi smo vrat, a na kraju dana glava radi ono što vrat diktira. Da. Šta si pustio ovo? Nisam ja Poša, je Poša, šta je ovo? Pa da, možda nema vrat, ali ima dugačak nos. Jeste. Slušamo jednu pesmu koju 100 godina bukvalno nismo čuli, a bila je takva hitčina, u pitanju je Plavi slon. Tako je. Wow, tako je, da. Twins, ako se sećate njih, Ere Ojdanića se sećate, ako ni zbog čega drugog, onda zbog stiropora. Stiropola. Kako on rekao, stiropola, da. U svakom slučaju, vratit će neke lepe uspomene i ovaj ritam, pojačite zvuk na Hit FM-u Antidepresiv sve do 6. Tako je, još malo smo tu sa vama, ne mrdajte nigde. Ja sad slušam ovo kad vidim ko sam, kad vidim gde sam. E, da bi saznao ko sam, evo otvaram novčanik svoj i evo samo da prebrojim. A tu vidiš i gde si. Da. Čekaj ovako, 10, 20 i 20, 40 i 10, 50. Okej, okay, matematiku govorim, znaš. Da, da. Govorim o dinarima, ne govorim o hiljadama dinara. Dakle, ja u novčaniku imam 50 dinara, pa kažite mi ko me vodi na večeru. Bukvalno, ili da gricka nokte. E, ali ono što je cool, okej, okay, sad bismo svi pomislili za 50 dinara ne možeš bukvalno više ni hleb da kupiš. Da, a sve, ono, stvarno ne, da, baš da, je ono. Da, možda neki ono najjeftiniji sladoled, možda da. Neki ono najmanji slatkiš, ali ako bih rekla vama muškarci posebno da za 50 dinara možete uživo da gledate Brazil Srbija u Kataru, kako biste... Bilo bi mašala! Bukvalno da. Da, da se šališ. Nije vic, ali sva sreća, to je Mozart. I... Šta je fora, stvarno? Da, to sam čuo, da nešto za 50 dinara te Mozart vodi u Kataru. Bukvalno da, odigraš jedan tiket, znači bukvalno ljudi možete tiket za 50 dinara da odigrate, da. Dobro. Ili online ili na uplatnim mestima, da pogodite najveću kvotu i da osvojite put u Katar i karte za utakmicu da uživo navijate za naše Orlove. Za 50
dinara, da, da gledate Pixija koji je onako usresređen, razumeš, da što bre, eventualno moramo da pobedimo, moramo u Katar. Da. Tako da igrajte ljudi u Mozartu, ali to nije sve, da vam samo sad kažemo ovu dojavu. Da, da. Šta može za 50 dinara, oni su spremili neke lepe nagrade, odnosno za najbrže igrače koji se jave, poklanjamo 3 Mozart majice Budi pobednik. Koji se jave nama. Sad, na, da, da. Da. 011-3087-646, dakle prvo troje dobijaju majice. Ja nešto neću se javljati na telefon jer idem u Katar jer mi se može, imam 50 dinara. Ali samo treba to bolje. To je lagan život. Široko. Pazi, dobio šta ono kao smešni, šta već to ima i još yes. Što si dobio najveću kvotu i pogodio, to ti je za trošak. To što si to pogodio tiket, da. to ti je trošak. Dobiješ sad i majicu, brate, nema što pakuješ, brate. Idem. Ajmo ljudi, zovite 011-3087-646. E, dobro, eto, malo smo se prisetili i kako je to zvučalo, Željko Joksimović, onomad, jel tako? Da. Kad ima one dve minđušice na, jeste, na naslovnoj strani albuma. On je bio preteča metroseksualaca tada. Da, jeste, da. Obrve, znači, uredniji od mojih. Bukvalno, brate, jeste, pa majke da. Mi. Da, ali viš kako, to je možda privuklo ovu Jovanu sve i sad je on se neke balade peva. A privuklo je neki oči seve i od varnice i sad... Kolarnice, da, no. Sedi u moj karavan itd. I sad sve nešto emotivno. Lane moje ovih dana, više i ne tujem. Ne znam kako ste sad uvezali lane, ali u principu da, to je to. E, okej, pitali smo vas danas, ljudi, šta je sve to što može da vas iznervira tokom dana i stvarno je mnogo odgovora stiglo. Kaže jedan Denis, najviše me nervira ponedeljak do te granice da se ni nedeljom ne mogu opustiti. To je živa istina. Yes. Čekate vikend i sad kao subota, da. Naš uvek se nešto lepo isplanira, subotom uveče se zaglavi i onda nedelja već kreće, preka. Znaš, pritisak. Da, ali pre toga prvo kreće nedelja jutro kad si šlogiran od subota uveče, da, tako? I onda se malo otkraviš i već tamo 2-3 popodne kreće da te hvata sutra je ponedeljak. Da. Čoveče, kako je odvratan taj ponedeljak? Ok, 011-3087-646, aj malo vas da čujemo. Halo. Ćao, drugari. Ćao, ko je to? Luka od iz Kragujevca, evo za kraj. Brza pošta ili dostava. To te ne vjera, brza pošta i dostava. Kurirske službe. Kurirske službe, pa dobro, to je dobar primjer. Zašto? Molimo vas, siđite da preuzete vas. Bukvalno, ako možete dođete do grada, ako možete do grada dođete preuzmeti. Vidi, šta je fora? Sama reč kaže ti si dostavljač. Da. Znači ti meni treba to da dostaviš. Ako sam ja mogla da idem u poštu i da čekam u redu, 100 godina bih nekome nešto poslala i da tako platim, je. Onda mu donesi. Tako je. Ne, ali to je večita dilema i uvek će dostavljači reći kao ne, to nije naš posao je tu donekle, ne moramo se penjimo. Meni skoro jedan rekao, mi se ne penjemo gore, ma nemoj, ni mi ne silazimo. Da, ali boga mi penjeti se na živac i na glavu i sve ostalo. Jeste, da, dobro. E, ali ima ih i okej, stvarno ima ih i onako koji su onako i fair i korektni, ali ima i ovi koji nerviraju. Hvala ti mnogo, pa to. Vidimo se, čujemo. Ajde, uživaj, čao. Meni se desilo, ajde da ne imenujemo koja neka ove aplikacije što rade dostavu i stvarno imam super iskustva sa njima. Imam kilograme, imam kilograme da to i dokažem, da imam super iskustva s njima. Ali mi se jednom desilo da je lik došao i kao ja otvaram vrate i on kao otvara ono i kao brate, ja sam pomešao poručbine. Pa nema razli šta, daj to vam. Pa ne, donao mi je 3 jogurta. Tako da, apsolutno ništa nisam mogao da uradim sa 3 jogurta. Ja kažem, pa dobro, druže, i ne razumem, i šta sad? Znaš, samo pitam kakva je sad procedura. Nisam bez trakta, ali šta ćemo sad? Pa, i on koji mi zvuči kao, brate, šta ja sad ti radim? Zezaš. Druže, ko treba da mi radi? Da. Znaš, još se naljuti on na mene, što sam ja bio isto zvona kao, brate, nađi rešenje. Burek da je donao. Da, bukvalno da mi je donao nešto da pojedem. 011-3087-646, ko završava danas? Halo, ko je sa nama? Dobar dan. U vezi ovoga, evo što nas ne vjera i to. Dobro. Ne znam da li sam ja jedini, evo malo pre sam baš bio u tržnom centru pa tek sad zovem, ali ne znam da li sam ja jedini ili samo mene ima još neko da kada ulazite do ovih vrata, evo te, koji se samo otvaraju. Dobro. U nekim tržnom centrima, neki problem su, to ima neke koje se otvore na malo, evo te, veću rapljinu, a neka se bukvalno zalepi mi se pati za njih. Jeste. Da. Kao halo, ako se otvoriti ovo. Jeste. Bukvalno, da. Jeste. Ti kreneš od vrata, ne krenu, mrzi. To je baš malo priznervilo, pa sam se setio, evo te, da jeste. Da, hvala ti mnogo, pa to. Što bi bilo najčešće? Sedim jednom u kafiću, jednom i sad
bašta je od unutrašnjeg dela odvojena samo staklima. Da. I u jednom delu tog stakla su kao neka vrata, ali nije jasno iz daljine, ti vidiš gde su vrate, gde je staklo. Da. Znači, sedimo ispred žena koja se kao vraća iz WC-a, ona se toliko zakucala glavu u staklo da smo svi iz bašte skočili, jer smo mislili da krenuo neki atentat, razumeš? Tamo se odvoji od tog stakla, protrlja čelo, zakuca se u sledeće staklo i iz treće je ubola gde je prolaz. Znači, ja, toliko mi je bilo neprijatno. Jadna, da, da. Ja sad kad rečem, kao vidi, sjetio sam se situacije pre neki dan. Sjetio sam se kao imao u kafićka. Da, svoje bi mogli, da, pa lepo je vreme. Sedim sa drugarom pre neko veče i bili su tu neko kafiće, nešto časkom i sad dugo se nismo videli, baš smo hteli se ispričamo i bio je pun kafić. Znaš, da, kao bilo lepo vreme i sad naravno svi su ono nagrnuli i dolaze sad non stop, dolaze ljudi kao vide nema mesta i idu dalje, znaš, i konobar već ludi što nema mesta za sve, kao izvini što ti je puna bašta, ovaj, i prilazi nama i kao izvinite, bi vam smetalo da ova dva lika sednu ovde sa vama pošto nema mesta? Za mene da. Zezar. Druže, da, smetalo bi mi kao, znaš, da. I onda ide ono čuveno kad tebe prave debilom, ono je kakav sam ja debil što mi smeta da nepoznati ljudi sede sa mnom za stolom koji ja hoću pričati s nekim, da. Ove, ali dobro, ima nas raznih i zaraznih. Ja u kafiću obožavam, imao jedan konobar koga je sve mrzalo da radi. Car. Da, i ja odem tamo i bez veze nešto plazma, ono, jedan onaj shake mi se jede. Da. I ja rekao, da ćeš mi ono, shake, ja ono, da. Bukvalno. Brate, uzmi ono sok neki. Da. Rekao, jel imaš shake? Pa kaže, imam. Pa daj napravim, ma ne mogu, brate, uzmi sok. Car. Kao jedan lik u kafiću Crne Gori, čovjek naručio kafu, znaš, domaću i sad tu sedi taj ovaj konobar za šankom i onako lista novinu, ono, znaš, čisti zube, da. I ovaj lik mu maši, maši, koji izvini, ali mogu da platim? I ovaj kao, šta si imao? Kaže, kafu. Ajmići mi se. Majke ti! Bukvalno se ću da ustajem da bi ti platio jednu kafu. Ajmići se. Bukvalno pokret rukom. Ajde, beži. Sačuvaj Bože. Dobro, mislim da smo malo danas uradili ono što smo i hteli, a to je da onako antidepresivno izlečimo frustracije, da izbacimo iz sebe šta nas nervira. Da, a možda smo samo podstekli lavinu, pa kasnije krenu da nam naviru još i još misli. Dali smo ideju, da. Ok. Ljudi, lepo je vreme, iskoristite ovaj dan, ostalo je još ono da malo uživate u ovom suncu. Ko od vas dvoje rekao da će biti kiša? Ja. Ja, i užas. Biće za vikend. Filip, što bi babe rekle, Filip, da. Što bi babe rekle sutra kiša. Bože, šta nam, što oni normalni? Nisu normalni, nisu stvarno. Ali nisu normalni. Baba nije normalan? Pa oni što smišljaju vremensku prognozu. Ja, pa, znaš ko je kriv? Ova što čita prognozu. Jeste, da, nju ona, svi treba da gađamo daljinski. Ona je to smisli. šta ćete za vikend? Za vikend ćemo posvašta, dok god ne bude kiše, bit ćemo malo napolju, po baštama, u živancija, viđanje s prijateljima, u nedelju standardno da kukamo što je sutra ponedeljak. Tačno. I tako, to, to je taj mladalački život na ivici, gledamo slagalicu, vesti, nebije. Sam prošlo finale, gledamo novi ciklus, 2865, hiljadi ti. Tako je, kako ste vi matori, vrate, ja ne gledam te stvari, ja gledam Miru Adanju Polak i poslovim da spavam. Šta ja taj živim život u ulici? Pape! Pa ja ću malo u Čortanovce, tamo imam neku vikendicu, malo nešto da radim i pripremam da ovaj stan renoviram, tako da ću se čuti sa nekim majstorima. Bravo. I bit će još nervoze, siguran sam. Bravo. Tek ću se svađam sa svojim dragom. Jasno. Ljudi, smislite nešto lepo šta ćete vi da radite ovaj vikend i uživajte. Mi vas pozdravljamo. Ja ću ništa isto slično, ovo kao pošao. Miradanje ono, Polak. Malo trika dur sa kasetere, priza neka. Tako je, ako mi se ne bude spavalo, umem da zaglavim u 3 ujutru da kucam na YouTube-u Beovizija skandal 2009. Koliko bio Isus visok i tako neke random teme. Pa što si bezobrazan, ne mogu baš da se setim, ni ja svega. ljudi, ostanite uz Hit FM, najveći hitovi za celu Srbiju vas čekaju, ne samo danas, nego svakog dana. Mi se čujemo sledećeg petka. Ćao! Ćao!